ti, evo ti, hajde. Ajde. To je dobra. Stoj. Tu si pravio. On si je narisovao to. To nije se. On si je narisovao ja. No narisovao. On si je narisovao ja. Svi bio pa primio. A teraz ti jesam miješaj. Hrajte sami teraz. Nisi se miješati. Hraj sami. Raj ti zlata, nije se. Ne ja hrati. Ne ja hrati. Preč. Kaj on hra sami. Evo ti, da, Vlad, to. Nije hrati sami. Tak Mirko inak bila. Daj mi jednu cigaretu. Nije. Ješ? Daj mi jednu cigaretu. Ako seš. Zlatko, ajde. Evo ti kocka, lupaj, veliku. Vidi, lupni veliku. Kaca. Evo, zastra hlad. Po piđu teraz. Evo mak spojenji. A mak spojenji... Jebem vam. Što su zastrao teraz? Ovo me vidio pari. Zlatko naklipaš, ti Tu smo... Jebem ga ja. Sa sekiraš? Pa da niš. A maš pari, vi tamo. Maš sve? Jebe sam ja čaman pari, jebe sam ja. Možeš dvihnuti 400 dinara, krikaj A branje. jebe ja. Sedem se da nije. Krikaj branje. Aj, hraj. Janko. Dobre, hraj. Jani. Hajde, Zlato, zuba mi škripot. Na klavir. Zlato klavir uđe. Branko, Zlatko klavir uđe. Joška. Nie, Ramon definitivno. Dobro. Klub mu. Ko? Dostao se. Zelenu tomu pritisni. Ja? Baram. Reći ću teraz.